Proglašava vas mužem i ženom. Uf, dan kao i svaki drugi. Pomalo je dosadno. Nikako da se dese neke lepe i velike stvari. Mogla bih Ariju da odvedem u Disneyland. Tako je malena. Sigurno bi se jako obradovala. A ni ja nisam bila. Ma ništa lepše za decu. Ćao, gde si ljubavi? O, lepe moje, kako ste mi slatkice. Telefon! Halo! Arija, šta radiš? Ljubavi, hteo sam nešto važno da te pitam. Šta? Pa, da li bi se udala za mene? O, zatečena sam, ali da, hoću! To, venčanje je u 12, vidimo se! Bilo, čemu tolika radost? Zaprašena sam. Želim da se udam. Ovo je moj verenik. Kako to misliš? Zaprašena si? Šta to pričaš? Mamice, vidi kako je lep. To će ti biti zet. Šta pričaš? Ko će meni da bude se? Ajde, mama, ne foliraj. Bićeš oduševljena. Šta pričaš? S kim da budem oduševljena? Ma, bićeš oduševljena. Mario. Mama, ajde ne foliraj da si se onesvestila. Ja te dobro poznajem. Mario, šta to pričaš? Kakav Mario? Kakav Udaja? Kakvi bakrači? Ti si još mala! Ajde, mamice, na krevet. Sve ću lijepo da ti objasnim. Mama, prava ljubav ne pita za godine. I neće da čeka. Udajem se! Hajde da mi sašiješ venčanicu. Ja da ti šijem venčanicu. Ajde, mama, nije smak sveta. Čerka ti se ude, a ti plačeš. Gde to ima? Idi mi saši venčanicu. U 12 sati se udajem. Dobro. Dobro, idem da saši venčanicu. Wow!
je predivan. Koliko je sati? Moramo da krenemo! Ti si još mala i ne znaš šta hoćeš. Ja znam šta hoću. Dobro, nemoj da ideš sama. Ajde, idemo. Oh, stigla si, draga moja. Predivno izgledaš. Dragi Mario, da li ti pristaješ da se svojom slobodnom voljom oženiš sa ovdje prisutnom i predivnom Arijom? Da! A ti, draga Arija, da li ti svojom slobodnom voljom pristaješ da se udaš za ovdje prisutnog Marija? Da, pristajem! Pa bravo, čestitam, proglašavam vas mužem i ženom. Godinu dana kasnije. Daj mi nešto da jedem. Evo, ti jedi. Fuj, ovo je neukusno. Dosta mi je svega. Želim da nestanem odavde. Bože, pa to je bio samo san, to nije istina. Znaš kako to ide u životu? Prvo završiš osnovnu, srednju školu pa fakultet, a onda možeš da se udaš. Mada veruj mi, bolje da se možda posle fakulteta prvo zaposliš. Ali ta ćeš biti velika, pa ćeš već samo odlučiti o tome. Uf, dobro je. A reci ti meni, zašto si se ti toliko uplašila zbog toga što si sanjala da si se udala? Šta je to što te je uplašilo?
pa morala sam da šistim, kuvam, peglam. Ma svašta sam bre radila. Bože, Ari, o tebe čovjek svašta da čuje. Ali samo da znaš, nigde nije lepše nego kod mame i nikad u životu nije lepše nego kad si mali. Dođi da te grlim.